Kraj ove radne nedelje donosi i neka nova premijerna priznanja. Kako ne volimo da nagađamo, već da vesti života vaših omiljenih zvezda saznamo pouzdano, našli smo se sa Katarinom Grujić kako bi saznali da li je zaista ponovo sama. Dobrodošli, počinje nova premijera. Pala, svaka bi pala, kada se postaviš ko Bog. Od kada se pojavila na muzičkoj sceni Srbije, o pevačici Katarini Grujić često se pisalo kako o njenom pevačkom talentu, atraktivnom izgledu, tako i o ljubavnom životu. Ono o čemu su svi pisali u protekle dve nedelje jeste da je raskinula sa dečkom Kostom Obradovićem. Sa crnogorskim biznismenom u vezu je uplovila prošlog leta, a njegov identitet jedno vreme držala je u tajnosti. Iako se trudi da privatan život sakrije od očiju javnosti u premijernom razgovoru, otkrila je razlog kraha ove ljubavne priče. Da ne bi ljudi svašta više pisali i svašta pričali na tu temu, naravno da nikada neće saznati razlog, ali jedan jedini razlog je jednostavno da smo se malo više udalje, da smo morali jednostavno da završimo tu vezu i to uopšte nema veze što moram odmah da demantujem što se tiče što piše nekih prevara i nekih glupih stvari. Vola bi naravno da mogu da me malo ostave na miru, da razumeju sve to i da mi puste da vodim svoju karijeru sada kako treba da je vodim. Jednostavno ne želim da mi se mešaju u privatan život, ne želim da pričaju razne gluposti, da pišu razne laži. Prva, druga, treća, gotovo, svaki put okreneš moj broj. Kako to obično biva, kod mnogih žena i atraktivnih pevačica, nakon završetka ljubavne priče, odlučila se na drastičnu promenu, pa je skratila kosu po kojoj je inače bila prepoznatljiva. Život je nastavila dalje, pa je nekoliko dana posle raskida u jednom prestoničkom klubu zabavljala fudbalere Crvene zvezde, koji su proslavljali pobedu nad Radničkim iz Niša. Bilo je dosta tu fudbalera, ja sam radila to već u Beogradu i oni su, mislim, kako se sveća, slavili pobedu. Tako da bili su i stvarno su bili odušeni. Ja sam pokušala da ispoštujem bukvalno svaki zahtev, svaku pesmu koju su mi tražili i videla sam i po njima da su bili odušeni i da su se mnogo zahvalili. Od poslovnih obaveza kratko je napravila predah, pa je nekoliko dana u društvu sestre odmarala u Grčkoj. Po povratku u srpsku prestonicu nastavila je vredno da radi, pa svaki dan snima spotove za tri nove pesme koje će uskoro objaviti i koje će se naći na njenom novom albumu. Album najverovatnije izlazi u prodaju za moj rođendan 20. maja, pa naravno tad ujedno pravimo promociju. Biće jedna velika žurka, velika fešta, tako da mislim da treba da se taj trenutak obeleži. Znaš da se mi tako lepo stoji, svuda na meni srcu ti pogledi tvoji. Pesma se svakako razlikuje od ostalih pesama, nekako nisam još pala pod uticaj tih noviteta, da kažem, i modernog zvuka. Ja i dalje volim da snimam kvalitetne pesme, kvalitetne tekstove. Kod mene ne može da se čuje da ja pejam o kolima, o izlasima, o alkoholu i tako nekim stvarima. Međunarodni praznik rada 1. maj neće kao većina ljudi provesti u prirodi i krugu najbližih, već će, kako ističe, i taj dan posvetiti poslu i sa našim kolegom Ognjenom Mamidžićem snimati nešto zanimljivo za njegovu emisiju.